Toliko lepih pesama se čio skrivo o našoj narodnoj muzici, da vi niste normalni u folk muzici. To su takvi tekstovi, ljudi. Da je Dučić živ, to bi bilo to. Evo tebi potencijalno dva teksta. Evo i tebi dva teksta. Želim, može maestro, uz klavir. Ko će prvi? Dave, povodom 8. marta. Strofa ili... Strofa, refren, može. Moment, samo. Ceca mi upravo poslala poruku, pozdravi Vuka, Kalinića ne. Tako da, Vuče, pozdravite Ceca. E, sada, jer gleda, znači Ceca gleda ovo, jel? Tako je. E, sigurno poslala? Ba, evo, majke, ne mogu sam pa kažem broj zvađa, verovatno. Daj mi... Hoćeš krupno, Milana, evo? Ne, krupno, krupno. Krupno, Milana i... I malo bubicu se, Tila. Ne znam da ćeš prepoznati ovo, Svetlana. Osim što spavaš sa njom, sve je super. I što me treći dan već nisi zvao i što bi drugima ti mene dao, ti inače si fair. I sve je super. Boli ovaj sto! Boli moje društvo blesavo! Što bez tebe sedim celu noć, pa me teše, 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 nude mi pomoć, a meni super. Bravo! Evo, krenula je suza! Bravo! Richard Kajerman, može druga melodija za Vuka, da imamo kako će se Vuk snaći. Ne znam šta će, ali mora da kažem, baloni, baloni se zove tekst, ovaj, pesma, a Šajla je... Molim, Richard Kleiderman. Pisac, Šajla. Mala, mala, ja gledam te već danima i samo jedna stvar mene zanima. To napred što ti viri, ti veliki baloni, da li su pravi? Ili su silikoni? Pokaži mi balone. Ba. Balone. Ispuni moje snove. Pokaži mi balone. Ja daću puno love. Pokaži mi balone. Ovo je gora, ovo je, ovo sam čuo. Ovdje ste mi... Ovdje ste mi... Skoro egal. Da imamo da li ova može da prelomi. Daj mi nešto onako, onako baš ono. Za Elizu. Znaš ono. Ne, šta hoćeš reći? Za Elizu. Za Elizu? Tiru, to ja znam na klaviru. Večeras, ko je to će? Ko to? A nek prepozna publika. Ne, Olja Karleuša, Bruce Halter. Ne mora, ne. Zbog ostaje. Moram da kažeš, Šekspir. Da. Dakle, kao što rekoh, ala je večeras vruće. Sve na meni lepi se, litar vode, litar znoja. Čini mi se, topim se. A kapljica jedna mala klizi tu gde gledaš ti. Pravo, u moj brushalter crveni. Brushalter noćas težak kao malter. A u majku telju je teško je. Devojke večeras nemaju tih problema. Brushalter noćas teža kao malter, upija mi grudi. Odmah ću ga sada skinuti. Brushalter ne ide mi uz karakter. Odlično. Sakrio mi grudi lepe, čvrste. Ne znam šta će mi. Grudi ili Brushalter? Brushalter. Odlično, bravo. A sada, molim vas... Nedeljko Bajić Baja, od ljubavi jače. E, sad, pa, ovo... Slobodno plačite. Slobodno.
ako krene suza emocija, nemojte suzdržati, nemojte držati to u sebi. Ne znam ja u paru ni da pređem ulicu. Ja osjećanja krijem da ne bih bio povređen. Ja te potpuno razumijem. Pozovi me u ponoć, zovi me u zoru. Dobro znaš da nikad ne spavam. I kad sam u gužvi, zauzet u službi, za tebe sam tu da popravim dan. A u stvari policajac neki. On je zauzet u službi. I kad ti se plače, poželi me još jače. Ne znam gde prave najbolji kolače. Znam gde prave. Znam gde. Prave najbolje kolače. Ja nisam verovao da to piše. Ja nisam verovao. Podela te emocije. Podela te emocije. Znam gdje. Ne, još sam gdje sam. Tu sam najbolje kolače. To je Nedeljko Bajić Baja. To nije ljubav, to je od ljubavi jač. Ako analiziramo ovu pesmu, zauzet u službi i znam da je prave najbolje kolače, on je policajac, ortak mu je šta? Poslastičar. I on jede one krofne. On jede one krofne. Sa šta valja? Na znak. Pa dobro, ovo spali. Ne, bili ste odlični.